Zemljotres je podrehtavanje tla koje se dešava iznenada i ostavlja malo vremena za reakciju. Ovu pojavu je nemoguće sprečiti ili prognozirati. Od jačine zemljotresa zavise njegove posledice, a pravovremenom reakcijom mogu biti sačuvani ljudski životi. Crveni krst je vodeća organizacija nadležna za obuku najšire populacije i ukazivanju prve pomoći povređenima. Situacije kada ste sami prosto ekipi za spašavanje treba malo duži vremenski period da dođe na to mesto, najbolje je da se držite podalje od mesta koja su osetljiva, koja da kažem mogu da se razbiju kao što su prozori, lampe, lusteri i tako neke stvari koje mogu da padnu i da vas dodatno povrede. Najbolje je da se skupčete i da se naslonite na zid i rukama zaštitite glavu. To bi bilo najbolje i da ne paničite i da ne napuštate kuću. I da probate da prosto ne udišete prašinu od možda zidova koji se trune i tako dalje. A kada je u pitanju situacija kada je u pitanju situacija gde dolaze službe za spasavanje vrlo brzo, najpre ono što mi uradimo je zaštitimo sebe upravo od prašine koje sam rekla. Sada to nije potrebno jer nosimo maske radi prevencije zaraze od COVID-a. Dakle, prvo ćemo sa vatrogasnom službom koja je obično na terenu proveriti da li je bezbedno za nas da uđemo i da pokušamo da spasimo eventualno povređene osobe, a nakon toga ćemo izvršiti evakuaciju u zavisnosti od toga koji tip povrede ima ta osoba koja je prosto učestvovala u zemljotresu. Po dolasku na mesto nesreće potrebno je evakuisati povređene zahvaćene zemljotresom. Najpre treba postaviti trijažni centar ispred objekta. Sledi ulazak u objekat na što brži i bezbedniji način. Tapšući rukama na ulazu privlači se pažnja povređenima na prisutnost volontera rečima da ne brinu i da će sve biti u redu. Nakon toga treba skloniti sve prepreke koje stoje na putu do povređenog, a eventualno mogu povrediti pomagače. Jako je bitno da oni ostanu bezbedni kako bi mogli da pomognu drugima. Kada se sklone sve prepreke i stigne do povređenih, počinje se njihovim transportom na bezbedno mesto. U ovom slučaju je simulacija nesreće imala dve povređene osobe. Mi u Crvenom krstu imamo razne programe od prve pomoći, borba protiv trgovine ljudima, program promocije humanih vrednosti. Imamo stvarno razne programe koji su kvalitetni i radimo ih često, promovišemo ih. Tako da ja bih od njih izdvojila prvu pomoć koja je najviše korisna u svakodnevnom životu. Znači veoma i za svakog čoveka jer mi možemo da se nađemo u raznim situacijama. Kao što je jedna od ovih je zemljotres, može svašta stvarno da nas zadesi, a da budemo iznenađeni situacijom. Tako da mislim da treba da budemo pribrani i jednostavno da naučimo prvu pomoć jer je od velikog značaja što možemo odraditi. U Crvenom krstu mi vršimo obuke, ali sada tokom ove situacije u manjem broju kandidata, tako da mislim da je to najvažniji program u Crvenom krstu. Za pružanje pomoći žrtvama nesreće neophodno je pre svega imati adekvatnu procenu koja mora da obuhvati sve elemente na osnovu kojih se angažuju najoptimalniji ljudski i materijalni resursi u što je moguće kraćem vremenu. Edukacija građana ima važnu ulogu u procesu pružanja pomoći onima kojima je potrebna.